Dobro jutro, Jesseri. Dobro jutro, majstori. Da li će da vas umori ovaj bibap jutarnji, ovaj bibap jutarnji. Sjetite se, Jesseri, kad su bili Ameri, kad su crnci svirali, da li su folirali. Sjetite se, Jesseri, šta bi rekao Davis Miles, šta bi rekao Coltrane. Sviraš bas with a bebop in your vein, with a bebop in your vein. Muzički uvod u našu narednu beogradsku priču. Lena Kovačević i sinoćna promocija novih pesama, novih starih, dakle, aranžmani vrlo znače u svakoj kompoziciji i to vrlo dobro pokazuju i ovi džezeri. Džezeri su se vratili u Beograd i kroz nove pesme Lene Kovačević, one su nam u studiju Misije za Beograd. Dobrodošla. Dobro, bolje vas našla. Kakve su utisci od sinoć, dakle, nešto drugačije ovaj Bajagine pesme koje znamo i koje jesu simbol Beograda? Pa ova je još i najsličnija negdje njegovom originalnom aranžmanu, ali stvarno sam srećna što sam večeras tu i što mogu da pričam s tobom o ovom albumu koji je negdje stvarno onako negdje spojio neke moje ljubavi prema kolažu, popa, džeza, prema njegovim pesmama. To je pravi jedan onako album omaž pesmama koje ja volim iz detinjstva, ali su potpuno, potpuno drugačiji aranžmani i eto, stvarno, imali smo jedno divno, divno veče sinoć i lepo smo se družili i hvala naravno i što ste bili. Je li to, sa druge strane, jedna olakšavajuća ili otežavajuća okolnost kada snimaš pesme koje iz srca vrlo voliš i nekako pred tobom neka veća odgovornost kao da to sad još bude bolje i da zvuči lepše? Pa definitivno da jeste. Mislim, ovo je sve zajedno jedan veliki izazov i naravno uvek kažem Bajagi i mnogo hvala na podršci, uopšte neću reći o odobrenju, ali negde stvarno jednoj podršci da se taj projekat dogodi. Zato što po jedan mi svi njegove pesme znamo, volimo ih, vezani smo za njih, svako od nas ima neku asocijaciju vezano za pesme koje se nalaze na albumu, ali ovaj projekat je, da kažem, negde jedna vrsta standarda u svetu. Znači, jedan album omaž postoji, dakle, da jedan pevač, autor, kompozitor posveti jedan ceo album svoj nekom drugom velikom autoru. Bajaga je veliki autor i ja sam beskreno ponosna što sam, da kažem, negde u želji da se ovaj album desi bila jako uporna, zato što nisam nailazila na veliko razumevanje okoline u smislu šta će ti to, pa to su obrade. Ne, to uopšte se ne radi o tome da su to obrade. Stvar je roditi jednu muziku, to je pre svega jedna divna i kvalitetna muzika, i roditi je na jedan novi način. Sad slušamo džezere koji su, da kažem, najsličniji ponavljam zbog toga što je, da, originalnom, ali ostatak pesama, recimo 442 do Beograda, ne znam, s druge strane Jastuka, Poljubim, Kada tebe volim, zvuče sasvim drugačije. I drugo, ja sam, da kažem, i ženski vokal, i već je drugi senzibilitet. Međutim, sad kad je projekat gotov, sad mi je toliko mnogo ljudi, neću reći, rekla je bravo, svaka čast, ali morate da vidite da se nešto dogodi, da biste shvatili zašto je to trebalo da se desi. Je to malo stvari našeg mentaliteta, zapravo, da će ljudi da gledaju to kao, ma nemoj da obrađuješ nečije pesme, trebaju ti tvoje pesme, treba ti tvoja lična karta, nekako kao da se bojimo konkurencije, a ta konkurencija zapravo i ne postoji ako svako radi najbolje što želi. Postoje dve priče. Pod jedan, ja sam, da kažem, eto, završila jedan fakultet gde smo se bavili aranžmanom, kompozicijom, istorijom muzike. Ovdje ima svega toga. I Vladimir Nikolov, koji je inače aranžer i producent albuma, on je dečko koji pre svega toliko poznaje dobro stil
onoga što smo mi hteli da uradimo i postignemo. I jako je dobro što nije vezan za Bajaginu muziku, on inače iz Makedonije, iz Skoplje, naravno poznaje je, ali lično nije vezan na način na koji smo, recimo ti i ja, vezane. I prišao je ovoj muzici kao jedan, da kažem, manje više stranac koji radi nešto onako potpuno novo i to se čuje isto. I album je rađen inače i u Beogradu i u Njorku, odnosno postprodukcija je rađena u Njorku. I puno truda i rada je stvarno uloženo u njega. A sa druge strane, kad pričamo o autorskoj muzici, slažem se, apsolutno autor treba da radi svoju muziku i eto, baš sam srećna, radim s jednim divnim producentom Godfrey Diamondom, o tome ćemo pričati još. On je inače Amerikanac, radio s Gloriom Gaynor, grupom Aerosmith, Lou Reedom, velikim svetskim facama i sad radimo na moje muzici i to je jedan projekat koji nam je namenjen, eto da kažem, malo negde više za onu tamo stranu okeana i nadam se da ćemo to imati kao spotove i pesme da vam pustimo na proleće. Tako da dešava se i paralelno i jedno i drugo. Meni je to naravno bitno, zato što sam se ipak školovala da naravno radim i svoju muziku, ali za Srbiju, za region, da uradite nešto što je komercijalno, relativno, a da kažem, negdje pomirite ono što volite, to je ovo. U suštini, to je to. Na samom početku emisije, zaboravili kada smo negdje dali tu neku generalnu najavu, stajala jedna rečenica da li zapravo je mit da u Beogradu ne postoje džez mesta i da se u Beogradu ne sluša džez. Kakav je tvoj stav, kakvo je tvoje mišljenje, ti to vrlo znaš? Ja ne smem da pričam skroz u smislu, jer ja nisam, da kažem, negdje tradicionalni džez pevač i tradicionalni džez muzičar. Džez muzika nigde u svetu nije rasprostranjena koliko je dance muzika, pop muzika. Ovi komercijalni ritmovi, da. Apsolutno, da, nije nigde. E sad, u Srbiji postoji još jedna dodatna krajnost, a to je da su mediji negde skroz, da kažem, zatvorili svoja vrata u smislu da ne puštaju dovoljno. Reći ću, naravno, postoje izuzeci i postoje televizije, nećemo sad imenovati, da, nabrajati. Postoje prostori gde se emituju jazz koncerti i tako dalje, ali recimo radio stanice. Mi nemamo zapravo ni jednu pravu jazz radio stanicu. Čovek koji je meni radio postprodukciju u Americi, meni rekao ja sam radio postprodukciju po standardima američki. Šta to znači? To znači da je on te nekakve signale podešavao prema jednoj jazz stanici. Onda se o njemu rekla čekaj stani. Mi to ovde nemamo. Mi to ovde nemamo. Ti na kraju mene moraš svrstati u to da kad pustiš album i onda nakon toga pustiš imenovaću Zdravka Čolića, bilo koga u pop muzici. Znači oni moraju podjednako jako da se čuju. Hoću da vam kažem do koje mere je to kod nas stvarno negde onako jedno suženo polje, ali to ne znači da ne treba da se radi i da ne treba da postoji. Mi smo imali pun dom sindikata pre 2 godine i na to sam beskrajno ponosna jer je to stvarno bila jedna naša odabrana publika. Dom sindikata nije mali, trebalo ga je negde i u tom smislu napuniti. Veliki umetnici nastupaju u domu sindikata i definitivno publika postoje. Nedostaju mesta i da kažem neki bolji prostori za izvođenje ove muzike i definitivno najviše fali medijski prostor. Ali tu smo da to menjamo. Ali hoću da kažem, ti si primer, dakle, tebe ima u medijima i ti od samog početka kada si krenula svoju karijeru, nekako su kamere bile u tebe usmerene. Koliko je to, je li to, kako da kažem, još također jedan jako važan segment? Šta bi bilo da nema tog PR-a? Definitivno, apsolutno, definitivno jeste. E sad, možda sam i ja tu bila negde, da kažem, dovoljno uporna i verovala. Uporna, da, ali malo sam i unapred razmišljala u smislu da projekte koje radim, da oni ipak moraju da su negde komercijalni. Da se susreći. Jer tradicionalni džez u suštini, kako da vam kažem, tradicionalni džez ima 10 umetnika na svetu trenutno koji su stvarno jako komercijalni, to ćemo reći, da znamo imena, da dolaze u Beograd, da nastupaju. Znači nije ni to rasprostranjeno u ne znam kojoj meri, ali kada pričamo o Srbiji, o regionu, meni je bilo bitno da napravim nekakav projekat koji komunicira sa publikom koja voli i pop i džez i koji je dovoljno pitak i lagan da ljudi mogu da negde ga slušaju u tom smislu. Tako da, kad sam razmišljala o ovom trećem albumu, razmišljala sam o tome da bih voljela da publika koja recimo poznaje Bajaginu muziku, to bi sutra možda bila i publika koja poznaje Čolinu muziku, doživi njih same na neki nov način.
jer su to kompozicije koje će naravno ostati i za njih i za svih nas, koje će sutra neke generacije za 30 godina poznavati, u to apsolutno ne sumnjam, jer su dovoljno kvalitetni tekstovi i kvalitetna muzika da mogu da prežive ovo naše vreme. I cela ideja je bila zapravo da jednog velikog autora kao što je Bajaga čujemo na potpuno jedan nov način. On je dovoljno skroman, naravno, da verovatno ni sad nije svestan. Ja sam 100% sigurna da će nakon ovog albuma da se puno takvih stvari dešava. Mm-hmm. Da sam muškarac i da sviram gitaru, ja bi uzela Čoline pesme i obradila sve njegove pesme. Aha. Ali u potpuno drugom fazonu. Da. Zato što mislim da je to dovoljno lepa muzika da je prosto doživimo na neke nove načine i da je nove generacije čuju. Ali imaš utisak da nam se malo lagano gubi taj strah od nepoznatog? Dakle, da beogradska publika i šire sada već lakše prihvata ovakvu vrstu obrade? Definitivno da. I na tvojim koncertima si ti ranije neke pesme, recimo. Apsolutno, da. Tako je sve i počelo. Počelo je zapravo tako što smo mi poželjeli da Bajaginu Tišinu pesmu uradimo na neki nov fazon. I toliko su bile stvarno dobre reakcije, mogu da vam kažem, mi smo stvarno svirali Srbiju i region, svirali smo inostranstvo. Obavezno vidite ono oči publike, kako se cakle gledaju, jer je novo, negde vas povuče sam taj zvuk. I zapravo je meni ta neka ideja i ključ za ovaj projekat baš bila ta reakcija publike. Ne samo moja ideja, baš bih voljela da snimim album koji se meni sviđa, nego prosto sam osetila da je to nešto što je publici zanimljivo. E sad, definitivno čini mi se da se menja ovde negde scena. Naravno, hvala i mojoj izdavačkoj kući koja je imala sluha i ima sluha za, evo, ovo je meni treći album, naravno, koji izdajem za njih, da budu dovoljno otvoreni da negde nešto novo puste i da ode u život. I što se posle pokazalo kao neprodavanije. Jeste, pokazalo se kao dobro. Da, inače oni su sa prvim albumom apsolutno bili skeptični. Imala sam sreću Mikicu Antonića, našeg divnog prijatelja koji je čuo moj prvi album i rekao, jo, meni se ovo sviđa, ovo je skroz drugačije. A ja mislim da je pola ljudi bilo kao, joj, šta ćemo s tim. Međutim, super je to prošlo i to su sve onako negde neke stepenice u nekom razvoju i mom, ali sigurno i u njihovom, jer je poenta izdavačke kuće da ima različite autore, sigurno. Je bilo momenta kada si, dakle, na tom putu negde mogli da posustaneš usled različitih komentara? Mi često kada mnogi ljudi čak i ne otkrivaju ideje da ih neko usput ne bi pokolebao, je bilo momenta kada stela kao da digneš ruke da kažeš ne? Ne, nikako, makako. Znači, ipak upornost. Ja sam uporna mnogo više nego što možeš da zamisliš. Ne, ja nisam muzikom počela što se bavim zbog drugih ljudi ili ideje drugih ljudi, šta bi ja trebalo da radim ili kako bi trebalo da bilo šta radim u životu. Meni je to strašno oslobađajuća činjenica. Ja sam počela muzikom da se bavim sa 5-6 godina. Znači, meni je muzika srasla uz mene kao što sam ja rasla, tako je rasla moja ideja o muzici i verovatno sam tu nekad i previše zadrta. Ja bi jako teško, neću reći da ne prihvatam savete lako, ali imam viziju onoga što treba, kako želim da radim i kako to treba da izgleda i to pratim. To je naravno rizik i moj sobstveni. Međutim, učenje na greškama ponekad. Apsolutno, ali su to onda moje greške i definitivno uz ove projekte i ja negde rastem, napredujem i tako će biti do kraja života, nema. Da. Dalji planovi sa albumom, odnosno sad kako se već to kaže sa CD-om, dakle, hoće li biti nastupa po Srbiji u drugim krajevima naše zemlje, ne samo u Beogradu? Definitivno, evo krećemo sad gotovo od samog decembra, međutim, pravi jedan beogradski koncert bi voljeli da imamo krajem marta sa prvim prolećnim danima, da pustimo da prođe sad januar i februar, jer imamo već dovoljno posla i oko same promocije i svega. I zatim da krenemo sa Srbijom i regionom, uporedo završavam taj projekat o kome sam ti pričala u Americi i trebalo bi opet i oko toga da putujem, imam dvoje male dece pa sad sve to se kombinuje, jeste, pa da, tako da ima dosta posla, ali eto, družit ćemo se ako Bog da. Pri najavi koncert, to mi se rada. Hvala puno i hvala na toj dobroj pozitivnoj energiji i na toj upornosti. Pa jeste, da nije upornosti i da nije situacija u kojima ljudi koji imaju svoju karijeru kažu to javno, nekako čini se da to i one ljude koji nas gledaju sad u svojim domovima ohrabri da oni u svojim projektima istraju. Hvala mnogo. Nastavljamo nakon još jedne muzičke numere nešto drugačije, viđenje Bajage. Thank you.
zuj elektrika, kroz vazduh kruži čista energija. Gledam u poda, pod se pomera pod nogama. Edur mi izlazi svih ćelija, doboš me udara samo na dva. Ja ne znam koliko imam napona u voltima. To je taj zvuk koji me pomera. To je taj zvuk koji me obara. To je taj zvuk koji me pomera. Sa 220 u voltima, u voltima. Pale se svetlo, zuj elektrika, kroz vazduh kruži čista energija. Gledam u poda, pod se pomera pod nogama. Edur mi izlazi svih ćelija, doboš me udara samo na dva. Ja ne znam koliko imam napona u voltima. To je taj